Ajde, recite mi, vi ste ih jutros, kad ste ih zatekli? Pa jutro su oko pola pet. E su sve bile zajedno? Pa sve su tamo ovce bile, a te učoše tam što su na kup izđinule. A gde su ove druge ovce? Otišle su u pašu. A bile su sa ovima zajedno? Zajedno su bile sve. I njih 14, 13, 11 otrovano, a ove tamo desno? Pa one ove druge? Žive, zdrave, odošu u pašu. A dobro, ako su na paši juč, ove što su otrovane, uzele nešto, onda bi bile i ove druge, je li tako? Pa bile bi. Na istom prostoru su bile na paši. Koji? Gura. Pa šta vi sumnjate u nešto? Puh, ti kako da sumnjam ja. Da li ide neki potrug? Ne znam. 11 ovaca i 3... 3 jagnjeća. Ali jagnjeće nisu išli u pašu. Znači, ona su bila tu. A šta su pokazivali one? Kakve manifestacije? Po sve vesele, zdrave ovce, sino... Ne, ali kad ste ih zatekli? Pa te ti kad je zateku iz Stepane. Znači, iz slike samo neka oni prođu. Tamo viš da ne daju. Šta brdnje ovaj šaba nešta? Dobro, to je... To je bilo jutros. I onda? Šta ste uradili? Koga ste zvali? Pa zvao Živića. Zvao policiju. Kada će dođu u 10 nemađi još te policije. Sada još inspektori. Sa veterinari došao u 5 sata. Sam u 6 li Živića o kamo? U 6? Te ka? Če dođu odmah, kaže. A koliko ukupno ovaca imate? Pa ima oko 110 sa sjagnjišta tamo. Jeste vi bili tamo na paši sa njima? Ne, ovčara ima. Je li on nešto primetio sumnjivo? Imaju. Kako su tamo? Jesu ove što su otrvane bile bliže ogradi ili gde ste ih našli? Pa samo kapio. Te što su otrvane? Imate li neki problem s nekim, sukob s nekim? Ne morate imena da pominjete, ali ovako. Svaći te mrzi je bio. Ne vam s nikoga svađu, ali. Ljubomora i... Jeste sami ovde? Sam. Je se ovo događalo da ste imali... Sabana su napadali fizički. A jeste vi imali problem s nekim? Pa nisam imao nikoga problem, niti se svađam, niti se tučem, ne sam kadar da se bijem. I ti ka? Osim ovaca, imate li još nešto? Pa imam krave, konji. Imate li sinove, ćerke? Nemam nikoga. Nikoga nemate? Pa ko bi mogao na vas da udari ovako mirnog čovjeka? Pa jebi ga je. Ljubomora. Svetiti se da on živi i ja da ne živi. Ovo je vaša kuća? Da. I ovo? Jes. Domaćin? Jeste nekad negde radili ili samo poljoprivrede stočarstva? Radio sam 40 godine u Sukoboju. I sami ste podigli ove ovce? Pa sam. Koliko imate godina? Pa 67 godina. Možete još? Morate? Pa ne moram, nego eto, naučio sam da radim državu da bogatim. Da žive, jedni da žive, a mi da umiramo. Ne da ti da živiš, šta ćeš. Imate li neku pomoć od grada, od države? Kakvu pomoć? Grome zapali zgrade, mi izgoreše, dinar mi ne da došla. Opština. Koji ćete li? A vi kad se zapali tam njemu, da došle sve. Teško, brate. Nemaš
kako nemaš uću, nemaš kuću, ili? Pa od kad imate ove stoku? Po detinjstvu. Jeste nasledili od nekoga? Porodica, otac? Pa prodade do štani posle jako kuva, pa radeo sam u firmu, pa gdje dala mleti na ispašu. A sad ako ti do u penziju, ja si tu očuvam. Tika. Šta, jel prodajete? Pa prodavamo jagne, mleko to. Sir, mleko, šta, pravite sir? Ne pravim sir. Mleko? Mleko. Prodajete? Pa, na mlekarsku školu. Jel tu okej okay, sve? Jeste. A šta, s konjima, krave? Pa i njih čuvam. Koliko konja imate? Imam dve kobile i četiri krave i dve junice. To je sve tu? Konji nisu tu, gore su vezani u pašu. I koliko mleko možete da predate? Pa sad imam telci, pa zavisi kada, kako. Ka, ima poviše, kada deš nekome prodaš.